Sveti Valentin ili Dan zaljubljenih je nešto što smo svakako preuzeli sa zapada. Međutim, posebno među mlađima ovaj praznik se slavi, kupuju se pokloni voljenima, priređuju najrazličitije iznenađenja, a šta o zaljubljenosti, o danu zaljubljenih misle mladi i šta će kupiti svojim lepšim ili jačim polovinama, čućemo iz ankete koja sledi. Marija, kao što si rekla, povodom Dana zaljubljenih izašli smo na ulice našeg grada kako bi naše mlade sugrađane pitali da li su zaljubljeni, da li veruju u ljubav, da li pripremaju neke poklone i iznenađenja povodom ovog praznika. Nešto više o tome i ono što su rekli čućete u daljem prilogu. Dan zaljubljenih, da li si zaljubljen, kako doživljavaš ovaj praznik, da li voliš iznenađenja, poklone, reci mi nešto. Pa što ti se ove godine ne, ali poštujem da se proslavi, skroz je okej, mislim, to je već neka duža tradicija svakako, nije se to nešto skoro ustanovilo, tako da i pokloni i večera meni, tako nešto, otprilike nešto što nije svaki dan, ali mislim da to tokom cele godine bi trebalo da bude slično, tako da, ali u svakom slučaju poštujem, mislim da u svakom slučaju treba da se proslavi. Danas je dan zaljubljenih. Kako vi mladi doživljavate ovaj praznik? Da li si zaljubljena, da li voliš neke iznenađenja, poklone? Kako ti doživljavaš ovaj dan? Pa znam da dosta mladih misle da je dan zaljubljenih možda ne bi trebalo se slavi kod nas, zato što je to kod nas praznik Sveti Trifun. Međutim, mislim da je to baš lep znak pažnje i da bi trebalo svi oni koji su zaljubljeni da slave taj praznik. Da li si ti danas u ljubavi? Jesam. Lepo. I kako ćeš ti svoj dan sa voljenom osobom da obeležiš? Pa ne znam, vidjet ćemo. Ipak iznenađenje, jel' da? Da. Volim iznenađenja i trudim se da ih priređujem svaki put kada budem u situaciji. Pošto sam ja hrišćanin, ja mislim da je danas za nas Sveti Trifun i ja nisam zaljubljena i nemam iznenađenje kome da priredim. Tako da mislim da je za mene danas samo slava Sveti Trifun. A kada si zaljubljena, da li voliš poklone, iznenađenja, neke znakove pažnje? Pa da, naravno, mislim da to svako voli. Ja, zaljubljena sam, imam dečka, nadam se da će biti nekih iznenađenja, priređujem iznenađenje, volim iznenađenje, tako da provešćemo verovatno negde zajedno u gradu. Pa lepo je za praznike to što parovi tako slave i što kupuju to poklone, sve tako što provode vreme zajedno. Mislim, ja trenutno nisam zaljubljena, pa ne znam, ali ne znam, mimo da izlazim sa društvom sve jedno, nema veze da li sam zaljubljena ili ne. Marija, kao što ste imali priliku da čujete, dosta njih je zaljubljeno. Bilo je i onih koji jesu zaljubljeni, ali nisu želeli to da priznaju. Nema veze, mi im opraštamo. Svejedno, zaključak je da svi volimo iznenađenja, svi volimo poklone, kako da dobijemo, tako i da poklanjamo. Danas je lep dan. Dosta njih će ga proslaviti u društvu sa svojim voljenim osobama, ali bilo je i onih devojaka koje su rekle, iako nismo zaljubljene, mi ćemo svakako izaći sa drugaricama i družiti se.